Časti skupe, svećeni časti oci, dragi naši gosti, koleginici i kolege, dragi prijatelji ove biblioteke i dragi moji saradnici na ovom poslu. Velika mi je čast, uglavnom me zaslužen. I zadovoljstvo, to čak možda mogu da kažem pomalo i zaslužen. Da mogu večeras da vam kažem nekoliko reči pred otvaranje ove lepe, neobične i po nečemu jedinstvene izložbe. Vremena izložbe koja nas spaja na jednom neobičnom prostoru, o čemu bih ja dozvolio sebi jednu malu oholost, da kažem nekoliko reči, kao jedan prilično dosadan i nebaš što si nepoznati profesor srpske književnosti 20. veka, ali i književnosti uopšte. Jer na samom početku književnosti pojavio se problem sa jednim pojmom slikovnog pesništva, pictura poesis. Kako stvoriti sliku pesničkom imaginacijom i kako proizvesti taj osjećaj vizuelnosti i njegovog doživljaja, a da se služite reči. Jedna od najstarijih stvari koje su se pojavile u tumačenju književnosti je bilo jedno ovako pitanje odnosa između slikovnog i između pesništva, koje može biti na sve druge načine određeno, a naročito docnije kad se ta podela utvrdila između pesničke slike, slikovnog pesništva i pojmovnog pesništva, pesništva koje ima jednu snažnu spoznajnu crtu. Tako da ste pomalo došli na moj teren. A to se ja guram, jer mi je stalo da budem ovde, zato što se zapravo ovde dovodilo i nešto drugo. Zahvaljujući jednoj grupi ljudi, koji imamo prilike ovde bolje da upoznamo, književni junaci su iz prostora naše imaginacije, iz prostora u kojem mi uvek pomalo zamišljamo, a nikad ne domislimo to svoje zamišljanje, pa kad bi vas neko na brzinu pitao kako izgleda junak koga najviše volite u književnosti, ne biste mogli da kažete sasvim tačno ni za vas šta je to, a nekoli kako je taj junak stvarno dočaran u knjizi i šta o njemu znamo, a šta moramo da dogradimo da bismo napravili neku vrstu uprizorenja, kako je to jedan boljski fenomenolog nazivao u knjižnom delu. Ono što nema, polje neodređenosti, omisije, lakune, vežbanje simbolički neodređenog, to je u toj neodređenosti jednako prezentno i jednako delatno na nas, samo što se to ne da opisati rečima koji su tim delima onda i ne. Nego morate da ih osetite i da vidite već. Tako se jedna galerija likova iz književnog dela jednog od najvećih pisaca, ako ne i možda za mnoge najvećih pisaca u istoriji književnosti, tako su se ti likovi iz stranica, iz prašnjavih horizonata našeg intimnog čitanja odjednom pojavili pred nama. I ako mislite da sam ja mogao da prepoznam ko je koji, samo gledajući, ako se varate, u mojoj mašti, u mom zamišljenju su oni drugačiji, neki su vrlo lični, intimni, čak i ne polažem računa na to da li baš verodostojno ih ja zamišljam kako je pisac opisao, a neki su za moje pojmove nezamislivi. Možda čovjek i može zbog živopisnosti da zamišlja Karamazove. Možda može zbog moći i snage da zamišlja Stavrogina. Ali recimo ja ne mogu da zamislim kako može izgleda Višnja. U mojoj književnoj imaginaciji ne postoji ni jedan oblik konkretizacije prizorenja kako bi se ta vrsta dobrote i ta vrsta oblika postojanja mogla predočiti i to, mislim, opet dozvolite da budem neskroman, ne samo zbog moje nesposobnosti zamišljenja, nego zbog toga što postoji nešto samo po sebi nezamislivo. U to nezamislivo su nas ovi dragi umetnici i duhovnici, kojima bi i oni među nama, a ja neću priti pred vama biti licemeran da bih ja bio među njima, posvetili da brinu o njima, iako se za to posvećenje ne bi mogli da kvalifikuju svim onim što je neophodno. Je to skromno i stidno priznajem pred nama. Duhovnici koji brinu o našem opstanku, za koje mi ne znamo koliko su uspešni u tome ako gledamo sam opstanak, a sa druge strane svi iskreno se okrećemo ka njima i verujemo da će ipak uspeti ono što je ideja boljeg u našem trajanju, u našem traganju i u jednoj transcendenciji koju možemo različito imenovati, a vrlo bismo se brzo i lako sporazumeli ako ne ulazimo u sve dogmatičke aspekte toga kako tu transcendenciju vidimo da delimo. Isto osjećanje, istu želju i istu potrebu za spasenje. Pa mi oprostite i u ovom govoru ljubazno vas molim. To ne licemjerno, sve grehe koje sam načinio i sve
profesorske omaške, što iz sobstvene discipline dolazeći nisam bio smerniji, iskušeniji, što nisam bio više prilagodio, šta ću da kažem, ovoj jedinstvenoj prilici, a obraćam se vama i ovim umetnicima sa najvećim stepenom poštovanja za ono što su učinili svojim odnosom prema književnosti i svojim odnosom prema volji da u vizuelnost izađe ova vrsta stvari. Ja sam nezgodan igračan, da znate. I sad bih svašta mogla da kažem o Beogradskom univerzitetu. I ponekad postoje lepi trenuci kad čak i ja mogu da budem vrlo fini i da ne kažem ništa od svega toga. A da smo se svi razumeli. Odlično. Ovo je naš gest, naša volja i želja da izađemo u susret govori o tome da Beogradski univerzitet mora imati širinu. Humanističku, tako je to u sekularnim institucijama. Ali ta širina mora imati i visinu da bude takva i široka i visoka da svi mi u nju stanemo i nađemo vrlinu. Ako se oko toga ne možemo sporazumeti na univerzitetu, pa gde da se sporazumemo? Univerzitet je zato i mišljen. Zato smo izašli ispod ovakve skulpture. Jer nije univerzitet nastao bilo kad i bilo gde, nego je nastao tako što su ljudi, kao ovi duhovnici, vodili takve dijaloge, tako raspravljali jedni sa drugima, da je svetu, s razlogom ili grešno, bila potrebna još jedna institucija da ti dijalozi ta otvorenost i da to dobije svoje mesto u svetu. Ja stojim na strani toga. I vidim u sebi Dositejevca, najviše što mogu i koliko sam dostojan toga da budem, koji je takođe iz ovakve odore izašao i joj se vratio, da bi ovome svetu predao jednu bolju misao i jednu poruku o tome čemu je vrlina, dobrota, napor i da znanje nije puko gomilanje podataka, nego jedan način da se duh uznese do nečeg višeg i bolje. Ako sam bio patetičan, neka sam, lakše ćete mi to oprostiti nego što bih ja oprostio sebi da ovo nisam rekao. Ja sam uživao dok smo ovih nekoliko dana proveli završavajući jednu pripremu koja je trajala duže vremena. Ja sam vrlo zahvalan vama, vašim saradnicima, vašim mentorima u ovoj ekskurziji duha u polje slikarstva, što su mi pružili priliku da večeras sa vama stojim pred ovako lepim skupom i da kažem da smo srećni, zadovoljni, da je Beogradski univerzitet imao priliku da na još jednom mestu pokaže tu vrstu širine i tolerancije za koju neki od nas svoje najviše što mogu. Hvala na tome i dozvolite mi da vam prepustim reči, da vas zamolim da kažete nešto kao duhovnik, slikar i neko ko se postarao da ovo dopituje do nas i organizuje i time otvorite ovaj naš mali skup, pa da onda opet uživamo, a ja progutam ovu knjigu koja vrlo retko stane mogu. Hvala vam najljepše, gospodine Jerko, upravniče ovog centra Univerzitetske biblioteke. I nama je čast, govorim u množini, imajući u vidu slikare grupe iz Atine koja se zove Okra. Okra je oker boja. I zaista je čast naći se pod svodovima ove ustanove zbog toga što ona predstavlja hram reči i zapisane reči i slova. I hvala vam što ste omogućili da se likovi junaka Dostojevskog nađu pod svodovima i na zidovima ove lepe galerije. I što ste na taj način i vi obeležili, to jest ponudili jedno vizualno uzdanje velikom piscu, jednom od najvećih, jer je to u stvari jedna potreba svih nas bila, imajući u vidu dolazeći njegovi jubilej, koji je pao u teško vreme svetske pandemije, koronavirusa. Pa se onda sa tim pravom i razlogom izložba ili jubilej širi na prošlu godinu, pa i na ovu. I mi smo imali tu čast da nas galerije svetske ugoste, od Atine preko New Yorka, Bostona, San Francisco i Los Angelesa. I da se sada nađemo ovdje večeras da dopustimo da nas junaci velikog Dostojevskog posmatraju, koji su
na ovaj način nekako pokazao da mogu da postoje i nezavisno od knjiga u kojima se oni kreću, od dijaloge, neki razbarušene kose, u svakom slučaju likovi koji ne mogu da se smeste u kategorije. I to Dostojevski, kao što vi još bolje od mene znate, to me nije težio i nije samo se bavio idejama, nego konkretnim ljudima od krvi i mesa. I mogu samo da se zahvalim i da prenesem zahvalnost tih članova grupe Okra, čiji su predvodnici Georgi ili Jorgos Kordis, jedan vrhunski slikar i jedan od najplodotvornijih, potom sledi otac Stamatis Klivis, a onda su tu i Nektarije Stamar Telos, Marija Pavnu, Konstantin Kujuncis, Kostas Labdas, Janis Liberopoulos i Hristos Kehaju. Veoma mi je drago što su junaci progovorili na ovaj način. U svetu se danas govori o Dostojevskom i više nego što mi mislimo. Ponajviše se govori na zapadu. Iako se u novije vreme tu negde svesno, namerno ili nenamerno, lansirala jedna priča kako je to postoji poništavanje kulture koje je identitetski pripadao veliki Fjodor, ruske, slovenske, ali to ne stoji sasvim tako i možete slobodno da mi se obratite kogod želi da vam ukaže na te primere izuzetne plodne rasprave Dostojevskog koja se odvija ovih dana, ovih godina i naravno posle početka tragičnog rata u Ukrajini. Tako da postoji čak i međunarodno udruženje Dostojevskog koje je razvilo raznovrsne panele i rasprave, neke su od njih bile pre dva meseca u Britaniji i slično tome. Dakle, ne samo da se čita, nego se još više čita Dostojevski. Nigde nije zabranjeno, svetske katedre i dalje drže predavanja, profesori otkrivaju šta više, zainteresovani su da uđu u neke razloge svega ovoga što se zbiva i obraćaju se tom velikom piscu. On je, kako je rekao otac Stamatis, autor barem četiri od slika koje je odinom, kao neka podmornica koja se spušta u dubine našeg unutrašnjeg sveta i onda ih osvetljava na svoj način, Dostojevskijevski. On nije uvek tako zavodljiv i često zahteva veoma, veoma naporan odvik čitanja i odgrivanja, ali ono što u ishodu daje Dostojevski jeste jedno ne samo opravdanje čoveka, nego i prikazivanje čoveka grešno ljudskog bića kao stanovnika raja. I to je ono što je po meni možda i najdragocenije, u svakom slučaju prilično je uzbudljivo i neočekivano za jedan euklidski način čitanja i Dostojevskog i uopšte književnosti. U svakom slučaju, cela izložba pokazuje da Dostojevski pripada ne samo svom narodu i ne samo pravoslavnom, nego celokupnom čovečanstvu. I eto, ja vas pozivam da, zagledajući se u te junake, koje Aleksandar kaže da mogu da se i prepoznaju, a nekima možda i nije tako na najbolji način ukazana ta estetska ili vizualna čast, oni će vas podstaći na novo čitanje koje se desilo i u Americi. Nadam se da će se i ovdje desiti, iako naša tradicija srpska i nekako ima odlične poznavaoce Dostojevskog i ja sam o tome imao priliku da se upoznam dok sam ne samo slikao, nego i pisao o Dostojevskom.
kako slučaju, pozivam vas na to vaše vizualno ili optičko istraživanje i srećno, srećno vam druženje sa velikim Fjodorom. I hvala vam još jednom. Hvala vama, najveće sa mojim rečima. Družit ćemo se sa slikama, poslužiti se skromnim posluženjem i uživati u neskromnoj količini alkohola. Hvala.